sredina centra, mi se nalazimo u jednu centru, u okolinu, sva sela su oko nas i svi moraju da prođu tu, znači potrebno je bilo da se preuredi put, da se stanovništvo malo bolje kreće i sa kolima i sa traktorima i sve. Za ovo je vrlo važno uređenje i mi se na to radujemo i čekamo. Olakšali smo, tako reći, život i da nas privuče, na primjer, evo imam sin u Beogradu, on bi rešio da se vrati ovde da živi, ali i traži uslove, kanalizaciju. On je u stvari vojno lice bio, sad je penzioner, ali bi se vratio. Najznačajnije je da bude i kanalizacija uređena kao i u drugim. Sad možete brže do Krupca. I tako da za puteve nema šta. To je odlično, jedino ako ima para, može da se asfaltira. Niko neće da pobegne od nešto što je dobro.